Најутре рано будзе сухо, але потім похмарење зо сиверозаходу приноши дишч. Веце и дишчу будзе у Банату. У вечаршних ходзинох престање пада зо шитских крајох, а перше на сиверу. Минимални температури најутре буду од 14 по 16, а максимални од 20 на сиверу по 23 на југовој водини. На соботу будзе кус свижејше со поступним вијашњовањом и слунечнима интервалами. На недзелју и на початку идуцого тижња будзе слунечно со зимним ранами, а пресень будзе цепљејше. Од штретку идуцого тижња будзе поступно зимњејше.